Dobro, jedan leksikon za tebe, da ko te ne poznaje. Znači, mladi odlepljuju za Devitom, vi sad stariji što gledate u emisiju, nemate pojma o čemu se slučajno trenutno radi. Ali ljudi su šokirani. Ljudi su malo šokirani. Ovaj čovjek nije pljačkaš, čovjek je izvođač. Sedi u emisiji, sad ovu grupu znate s Eurosonga. Mene znate i zadrugu. Pa ono, kako to? Smo se ovdje skupili. Ok, Devito, idemo par leksikonskih pitanja. Upisuješ se kod mene leksikon, ja sam osmi razred. Šesti, u stvari. Ime? Devito. Prezime? Anonimo. Nadimak? Davy. Šta si u horoskopu? Car. Omiljeni glumac? Ne znam ih. Uzrečica? Tebra. Koji parfem koristiš? Kirke. Imaš simpatiju? Imam simpatiju, da. Kako se zove? Nina. Ok, prvi poljubac? U šestom razredu. Najveća ljubav? Najveća ljubav, pa u šestom razredu. Koji su i posljednji pesmu naručio u kafani? U kafani posljednja pesma Maskarada. Najbolji prijatelj? Najbolji prijatelj, uf. Imam najboljih par, nemam najboljeg. Dobro. Hobi? Hobi... Dobro pitanje, nemam hobi. Hobi mi je ovo što radi. Najveći strah? Najveći strah... Pa nemam strah, evo. Dobro. Da možeš dva dana da budeš neko drugi, ko bi to bio? Kod nas ili inače? Gde god da se teleportuješ. Na svetu celom. Pa neko ko se pita za neke bitne stvari. Aha. Sada ne otkrivam. Dobro. Šta ne voliš na sebi? Šta ne volim na sebi? Da. Masku. Čekaj, kaže faca. Pa što ne skideš? Ne daju mi. Pitanje za vlasnike ili poruka za vlasnike leksikona, to jest mene. Si mogao neka bolja pitanja ili... Ne. Odgovor je ne. Jednako je kraj. Odgovor je ne.